Utorak veče se od igro tiče obračun između Baneta Čolaka i Lazara Čolića Sole, a došlo je vreme da za drugari saznaju ko je publika odabrala kao pobednika. Veliki šef posle pismo i bogatu nagradu za pobednika. Dragi za drugari, juče ste u glasanju izabrali Baneta, ali su i gledoci glasali. Gledoci su odlučili da je Zola pobednik u DJ obračunu, šaljemo mu nagradu od 3000 dinara, pročito je Miki. Zahvaljujem se velikom šefu na prilici, podelit ću sa kolegom ovo, poručuje Zola.